Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2014. godine. U moru raznih događaja koji su se dešavali posle, maltene je i zaboravljen. S obzirom da ne sme biti zaboravljen, večeras ćemo pričati o ubistvu Dragane Ćirić iz sela Salaša kod Zaječara. Dana 8. decembra 2014. godine policijskoj upravi u Zaječaru prijavljen je nestanak od strane Ćirić Dragiše iz Salaša, njegove pastorke Ćirić Dragane, 1996. godište iz Salaša. Po nalogu višeg tužilaštva i u saradnji sa višim tužilaštvom u Zaječaru, policijska uprava je radila na utvrđivanju okolnosti pod kojim je ovo lice nestalo. Tom prilikom došli smo do saznanja da se radi najverovatnije o krivičnom delu ubistva i noćas izvršena pretraga terena, kojom prilikom smo, znači, na području i u ataru sela Glogovice pronašli leš sada pokojne Ćirić Dragane u reci, odnosno jezeru Glogovičke reke. Dragana Ćirić je rođena 1996. godine u Zaječaru. Inače, njeni roditelji su iz sela Salaš i ona je vrlo mlada postala dete samohrane majke. Kada je imala 3 godine, njena majka je odlučila da se preuda i udala se za čoveka koga je volela i sa kim je radila u poljoprivrednom kombinatu u Salašu, a to je Dragiša Ćirić. Mala Dragana je odrastala u domu sa majkom Ljiljanom i sa očuhom Dragišom. Njen očuh Dragiša je nju smatrao kao svoje dete. Njeno detinjstvo je bilo maltene idilično, kao iz bajke. Salaš je prelepo mesto. Njen otac Dragiša imao je prilično zemlje koju su obrađivali i dok su oni radili zemlju, mala Dragana je čuvala ovčice i dok je to radila, ona je stalno čitala neke knjige i nešto pisala. Kada je pošla u 1. razred u osnovnoj školi u Salašu, ona je dobijala samo 5. Uvek je bila odličan đak. Po završenoj osnovnoj školi u Salašu, ona upisuje srednju ekonomsku školu u Zaječaru. S obzirom da je Salaš udaljen 26 km od Zaječara, ona je stanovala u domu za učenike, koji je pripadao tom centru za obrazovanje. Ona je tamo boravila radnim danima, od ponedeljka do petka. Petkom je odlazila na vikende u Salaš kod roditelja i vraćala se u nedelju uveče. Svi imaju reči hvale i od profesora u srednjoj ekonomskoj školi, a i od vaspitača u domu gde je boravila. Takođe su je obožavala i deca u školi, njeni školski drugovi i naravno cimerka sa kojom je stanovala u domu. Dragana je, pored svih obaveza koje je imala u školi, jedva čekala da ide za svoj Salaš, zato što je u tom istom selu živela i njena velika ljubav. A to je bio dečko koji se zove Milan Mitić i bio je 4 godine stariji od Dragane. Inače, on je bio jako vredan dečko i pošten momak, radio je u poljoprivrednom kombinatu u Salašu i važio je za dobrog radnika. Bio je traktorista. Svi koji su ih znali govorili su kako su oni jako lep par. Oni su otprilike bili u vezi nekih 8 meseci i maltene svi su govorili da kada Dragana bude maturirala u srednjoj školi, da bi bilo idealno da se uda za Milana. To je priželjkivala i njena majka Ljiljana. Dragana je bila jedna prelepa, vesela devojka, uvek je volela da se šali. Njen dečko je onako bio ponosan na to i rekao je da on neće insistirati na braku, ali da bi voleo da kada Dragana završi srednju školu i ako ona to bude želela, da on postane njen suprug. Jer je smatrao da je ona idealna osoba sa kojom će započeti porodičnu zajednicu. I mladi, lepi ljudi nailazili su na simpatije svih u celom Salašu. Inače, selo Salaš ima oko 1000 stanovnika i pretežno je skoncentrisano na rad u
poljoprivrednom dobru koje se nalazi u samom Salašu. To je poljoprivredno dobro koje je bilo malte ne drugo po veličini u bivšoj Jugoslaviji odmah posle PKB-a iz Beograda. I bilo je jako dobro uređeno i savremeno opremljeno. Pored samog Salaša napravljeno je i veliko veštačko jezero na Glogovičkoj reci, koje je ujedno postalo omiljeno mesto i raj za pecaroše. Bilo je puno ribe i dolazili su ljudi iz mnogih delova Srbije da bi tamo proveli vikend pecajući. Ovo selo nije bilo ni tako veliko, a ni tako malo. Bilo je baš živahno i bilo je nastanjeno vrednim ljudima koji su radili od jutra do sutra na poljoprivrednom dobru, ali kada bi uveče izašli u tih nekoliko ugostiteljskih objekata u Salašu, znalo je da bude dosta veselo i lepo. Bilo je par i kafića gdje su se okupljali mladi i Dragana i njen dečko Milan bili su uvek viđen par, zato što su baš bili lepi i zanimljivi za druženje. Kao omiljeni par u selu imali su i veliki krug prijatelja. I njen momak Milan imao je puno prijatelja i poznanika, kako iz škole, tako i iz poljoprivrednog kombinata gdje je radio. Vozio je i motor i naravno bio je zapažen od strane mnogih devojaka i mnoge su ga priželjkivale za svog dečka, ali je on bio zaljubljen u njegovu Draganu. I često ju je vozio tim motorom i svi su rekli, evo ih Milan i Dragana, kako su samo lepi na motoru. Dok njena kosa vijori na vetru, ona je izgledala kao neka vila iz epskih pesama. I naravno, pošto su Draganini roditelji odobravali ovu vezu, njen momak Milan je često dolazio u njihovu kuću onako slobodno kao budući zet. Video je da je rado viđen u krugu njihove porodice i voleo je da dolazi kod Draganinih roditelja. Inače, Dragana je bila jedinica i svu pažnju su roditelji posvećivali upravo njoj. A u samom Milanu su njeni roditelji videli dobrog momka i priliku za njihovu voljenu Draganu, zato što je vredan momak i iz tog sela je. I znali su da kada se uda, ona neće da ode iz sela i bit će im tu pri ruci da bi im se našla u starosti. S obzirom da je njen momak Milan imao rođenog brata, oni su očekivali da će se on prizetiti kod njih u kući. To je sasvim normalno za ovaj deo Srbije, zapravo za istočnu Srbiju. I jednom prilikom, kada je on tako bio kod njih, onako sa oduševljenjem je proveo taj dan i kada je izašao, doživeo je jedan pravi šok, zapravo veliko iznenađenje. Njegov novi motor koji je imao nije mogao nikako da upali. On je pokušavao, kurblao je, verglao je onaj motor da bi ga upalio i nikako nije moglo da funkcioniše. Tu je došao i Draganin otac, kaže, sine, pa daj da vidimo da nije svećica, da nije ovo, da nije ono, i na kraju Milan je ustanovio da je neko iz rezervoara njegovog motora isisao benzin i sipao vodu. I bio je prosto šokiran. I dok je Milan sa pravom počeo da viče i da psuje ko je mogao da mu uradi tako nešto, tu su odmah prišle neke komšije i rekli su mu, Milanče, budi srećan ako nije stavljen i šećer u rezervoar, jer onda od motora teško da će išta biti. Kada je Milan rekao, pa ljudi, ali ko je ovo mogao da uradi i zašto? Odmah su tu neki ljudi iz komšiluka rekli da su zapazili izvesnog Čedu koji se tu motao i da je nosio sa sobom jedan kanister i crevo i da je najverovatnije uradio to on, zato što su ga vidjeli u blizini kapije i u blizini motora. I kada je to čuo Draganin očuh Dragiša, on je potpuno poludeo i rekao je, sutra idem do policijske stanice da ga prijavim. Đubre jedno, tužit ću ga. I zaista Dragiša je to sutradan i uradio. Zato što je još i od ranije imao problema sa tim istim Čedom.
A ko je zapravo taj Čeda? To je zapravo Čedomir Đurić, inače penzionisani vozač školskog autobusa iz sela Salaš, koji je u tom trenutku imao 66 godina. Važio je za čoveka koji nije bio omiljen u selu iz više razloga, jer dok je radio kao vozač autobusa, mnoge žene iz kraja govorile su da je on jako bezobrazan i da prosto ne mogu da veruju kako jedan takav čovek može da bude vozač đačkog autobusa. Zato što je Čeda znao često da flertuje sa devojčicama, odnosno sa učenicama. Takođe, bio je poznat po tome da je startovao i napadao otvoreno mlade i udate žene. Bio je toliko i bezobrazan da je mnogima čak nudio i novac. Kao da se ne nalazi na ulici, nego malte ne u nekom kupleraju. Znao je on tako da sedne u svoj automobil, da ode u neko obližnje selo i da tako se vozucka oko recimo osnovne škole ili uveče kada je onaj letnji korzo, kada devojke šetaju ulicom sela onim sokacima, on bi znao da otvori prozor i da kaže: hej cure, hoćete da vas povezem do obližnjeg jezera, da odemo tamo na pićence do hotela, ili kaže da skoknemo do Donjeg Milanovca. I devojke bi mu tada rekle: neka hvala, mi sada upravo čekamo svoje roditelje ili svog dečka, ali on je bio toliko navalentan da je rekao: ajde cure, nemojte da ste takve, uđite za jednu vožnju, dobit ćete po jednu crvenu. Ne znam sada da li je to Čedi ostala navika, ono jedna crvena iz još onih kancerogenih 90-ih, kada je dolazila malte ne horda devojaka iz istočne Evrope, a u tom kraju posebno iz Rumunije, i koje su imale neku nepisanu tarifu, odnosno bile su baždarene na jednu crvenu u početku, a posle su uzimale koliko su htele. Čeda, valjda ne shvatajući da su neka vremena prošla, on se ponašao onako vrlo drsko i bezobrazno. I ja sada ne znam uopšte kako se u stvari i primaju vozači školskih autobusa, da li se rade neke provere ili ne, ali Čedomir je meni ličio na nekog predatora koji je u automobilu kao u američkim filmovima obilazio okolna mesta i tražio svoju žrtvu. On je meni od samog početka, kada sam čuo za ovog čoveka, predstavljen i stvorila mi se slika nekog manijaka iz najcenjih američkih horor filmova. I obično prema predatorima koji se ponašaju vrlo bezobrazno prema mladim devojkama, ženama i prema deci, meštani određenih sela, kada ih savataju u toj akciji, znaju da ih neretko i prebiju. To se dešavalo često i Čedomiru. On je dobijao batine od tih ljudi iz sela zbog tih svojih predatorskih sklonosti. Čedomir je, pored toga što je važio za potencijalnog predatora, voleo da glumi i nekog švalera. Jako se često ženio, zapravo zvanično 5 puta. Čeda se zadnji put oženio Milosavom i sa njom je živeo u vanbračnoj zajednici. Da li su njegove predatorske sklonosti bile uzrok što su ga žene često ostavljale, ali on ni sa jednom nije imao dece. Bez obzira što je on toliko jurio za ženama, pitanje je i njegova potencija koliko je bila u funkciji. Kada je uzeo poslednju ženu sa kojom je živeo, bio je već u poodmaklim godinama. Čovek od 66 godina već i nije u nekoj snazi da bi mogao da bude Kazanova, ali Čeda je i dalje zadržao svoje sklonosti da voli mlade i lepe devojke. I znao je tako i dalje da onako zvižduće iz automobila kada bi otišao na pijacu recimo do Zaječara ili do Negotina, i neretko bi onako ga ljudi psovali sa ulice: bitango matora, nosi se u 3 lepe materine i tome slično. I naravno ovaj predator, kada bi dovezao decu u školu, čekao je i vreme da bi ih odvezao iz škole svojim kućama.
Uglavnom, slobodno vreme je provodio tako što je šetao oko škole i u školskom dvorištu, ispijajući kafe sa učiteljima i nastavnicima iste škole. U tim šetnjama po školskom dvorištu on je znao onako da bezobrazno posmatra malo naprednije devojčice u uzrastu i jedna od njih koju je zapazio bila je Dragana Ćirić. On je govorio da je on imao nameru da Draganu usvoji kao svoje dete i da je navodno sa njenim roditeljima faktički ugovorio da između Dragane i njega se napravi ugovor o doživotnom izdržavanju. I kada ona bude napunila 18 godina, oni će taj ugovor overiti kod notara. Kako su oni zapravo uopšte i došli na tu ideju da usvoje Draganu? Bez obzira što nisu imali dece, Čedomirove sklonosti ka pedofiliji mislim da su i u ovom trenutku bile presudne. On je odšacovao lepu devojku koja stasava u jednu baš lepoticu i hteo je na taj način da se približi što više Dragani i da ne bude sumnjiv njenim roditeljima. Naravno, Draganini roditelji u početku nisu ništa sumnjali, rekli su pa eto, čovek nema dece, ako želi da ih Dragana dočuva tim obavezama koje ugovor bude nalagao, neka joj nešto i ostavi, jer su računali da će se Dragana odmah posle srednje škole udati i zaposliti. Smatrali su da kada bude imala svog životnog saputnika, odnosno supruga, neće njoj biti teško da vodi računa i o njima kao roditeljima, a i o Čedomiru i o njegovoj supruzi Milosavi kao o poočimu i pomajci. I Dragana je počela češće da odlazi u Čedomirovu kuću da bi se malo više zbližila sa Čedom i sa njegovom suprugom. Međutim, kako je stasala u prelepu devojku i kada je krenula u srednju ekonomsku školu u Zaječaru, ona je primetila da nju Čeda gleda malo drugačije i bezobraznije. I njoj se to nije dopalo, a bogami doživela je i neke neprijatnosti od Čede. Govorio je, ja ću tebi naći pravog momka za koga ću te udati, on mora da bude školovan, u najmanju ruku lekar i tome slično. Čak je tražio od Dragane da mu nekad sedne u krilo, pogotovo kada su bili ti neki veliki praznici i kada je on kupovao neke poklone, čokolade i tome slično. Malte ne onako kao u onim filmovima o Deda Mrazu. Znao je da cupka nogom, da je tapše rukom i da ono ho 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 ho, da se smeje kao kreten. Mislim, uopšte jednom takvom matorom čoveku ne liči niti da bude u nekoj ulozi Deda Mraza, a kamoli da traži da mu neko sedne u krilo. Međutim, kada je Dragana sve to shvatila, ona je prestala da ide kod njih. To se sada nije dopalo Čedomiru. Pogotovo kada mu je rekla da ona sada ima dečka Milana i da će razmisliti da li uopšte i hoće da se napravi taj ugovor o doživotnom izdržavanju. To u početku sigurno Draganini roditelji nisu mogli ni da pretpostave, ali kasnije kada su se izdešavale neke situacije oko onog motora i kada je ona počela da se zabavlja sa svojim dečkom Milanom, roditelji su počeli da savetuju i Draganu, a i Milana da se klone Čedomira, zato što o njemu niko nije imao ništa lepo da kaže u ovom selu, a bio je sklon i nekim incidentnim situacijama kao što su recimo kafanske tuče. Sada mi tu nije jasno kako neko ko vozi decu može da ima prijave po javnom redu i miru, jer se na nekom vašaru potukao sa nekim zbog neke konobarice. Ovaj čovek je nekoliko puta prebijan na mrtvo ime i bio je i u bolnici više puta. Ne znam kako sve to sada funkcioniše i da li uopšte više funkcioniše, ali generalno ovaj čovek nije bio podoban da razvozi ni jaja sa neke farme do obližnje pijace, a kamoli da vozi decu. I ja verujem da ovo nije bio neki iznenadni napad pedofilije
ovog čoveka, nego je to trajalo godinama, zapravo čitav njegov radni vek. I ko zna koliko devojčica, a sada žena, ima koje je ovaj čovek maltretirao svojim ponašanjem. Ja bih voleo da se jave u svojim komentarima i kažu svoje mišljenje o ovom čoveku. Naravno, neka se jave pod nekim šifrovanim imenom, nema potrebe da stave svoje puno ime i prezime, ali voleo bih da čujem žene i devojke iz ovog kraja koje je Čedomir vozio od kuće do škole i od škole do kuće, šta je zapravo u tom periodu on radio sa pojedinim curicama i kakvo je njihovo iskustvo sa ovim vozačem. I da li su možda, ne daj Bože, neke od njih pretrpele neki vid seksualnog zlostavljanja. Dragana je počela da shvata da Čedomir nju doživljava kao jednu mladu piletinu koju želi da iskoristi. I počela je da ignoriše ovog čoveka. Uopšte mu više nije odgovarala na poruke, niti je to njegovo pisanje nju uzbuđivalo. Ali njen dečko Milan je osjećao potrebu da mora na neki način da zaštiti svoju devojku. Da li je došlo do nekog razgovora između Milana i Čedomira? Ja to sada ne mogu da tvrdim sa sigurnošću, ali Čedomir je tvrdio da su ga Milan i njegov rođeni brat ne samo pozvali na razgovor, već u toku tog razgovora dobro i prebili. I on je završio na intenzivnoj nezi u bolnici. Skupljao je neke papire i planirao je da tuži Milana i njegovog brata za teške telesne povrede. I sada dokle je to stiglo u smislu sudskog procesa, ja sad sa sigurnošću i ne znam, ali generalno ovaj čovek je bio spreman na sve. U svojim nastojanjima da dođe do mlade Dragane, Čedomir nije birao sredstva. On je čak u jednom trenutku Draganine roditelje, koji su pošteni zemljoradnici, časni ljudi koji mogu da služe za primer svim drugim ljudima, prijavio da se bave uzgojem marihuane. Možete samo da zamislite. Tu je on sada imao jedan širi plan i očekivao je da roditelji Dragiša i Ljiljana završe u istražnom zatvoru, a nadao se najverovatnije i Milan. Međutim, policija, radeći po prijavi, pozvala je Draganine roditelje na informativni razgovor i po obavljenom razgovoru oni su shvatili da ovo dvoje ljudi su zapravo časni seljaci i da oni nemaju pojma šta su narkotici i šta je marihuana. A i operativni radnici su obišli imanje i ustanovili su da od toga nema ništa. I ovo dvoje ljudi je oslobođeno. Kada mu je propao taj plan u vezi narkotika i Draganinih roditelja, Čedomir je smislio nešto drugo. Otišao je do Negotina, kupio je auto od jednog svog poznanika na Negotinske tablice i počeo je svakog dana da odlazi za Zaječar kako bi pratio Draganu šta ona radi u gradu i da li dolazi njen momak Milan da je posećuje. Dragana je imala nepunih 500 metara od škole do internata gde je stanovala. I na toj relaciji Čedomir je sada počeo kao Floyd da pravi krugove, da se džekira, a u stvari nije ni bio svestan da je i bio primećen od nekih ljudi. Čovek koji se mnogo mota oko tih škola i internata zapažen je i tekako od policajaca koji obilaze zapravo ove lokacije i beleže koji automobili se kreću oko srednjih škola i internata upravo zbog rasturanja narkotika. Međutim, vidjeli su matorog deku koji vozi Renault 19 bele boje, Negotinske tablice, upisali su ga nekoliko puta, ali su prateći došli do zaključka da se ovaj čovek ne bavi rasturanjem narkotika. Stavili su ga oni i na spisak po akciji Armagedon, da bi ga onako pratili sa distance, da li će startovati neku mladu devojku i da ga uhapse kao pedofila. Međutim, nažalost, Čedomir nije skupio hrabrost da priđe ni jednoj curi.
On je isključivo samo pratio Draganino kretanje, ali joj nije prilazio. Za to vreme njegova supruga Milosava primetila je da njen čeda stalno priča o Dragani, da je maltene opsednut njom, da najverovatnije u trenucima odsustva za koje on priča da ide te kod ovog, te kod onog prijatelja da mu nešto pomogne, te izmišlja stalno neke sahrane, te ima prijatelja koji je u Zaječaru u bolnici pa ide da ga obilazi. Ona je to sve doživela da on nju laže i da on zapravo ide za Zaječar da bi pratio Draganino kretanje ili da se možda čak i viđe s njom. I onda je jednom rekla: slušaj Čedomire, moram da ti kažem šta sam čula po selu, ja sada ne mogu da ti kažem od koje žene, ali priča se da Dragana u Zaječaru ima ne jednog nego 5 momaka, da ih menja malte ne kad poželi. On je rekao: pa to bi Milan valjda znao. Ona je rekla: ja ne znam da li Milan to treba da zna, ali ja smatram da to treba da znaš ti. Ona ne samo da nije dobra da bude u tom ugovoru i da nas čuva, ona treba da bude što dalje od tebe. Ako ti je zdravlje i život mio. Jer počeo si previše da pričaš o njoj, ti i u snu buncaš i sanjaš je, govoriš o njoj kao da je anđeo, spominješ kako ćeš je odvesti do Srebrnog jezera, kako ćete ići i do Babinog zuba i do Stare planine, da biste se vozili za Novu godinu u tek postavljenim planinskim gondolama, te si govorio da ćeš je voditi čak na Paličko jezero, da ćeš je voditi i u Požarevac na konjičke igre, da ćete ići za Beograd na onaj čuveni decembarski koncert Miroslava Ilića u Sava centru i ja prosto ne mogu da verujem kakve ti sve snove imaš. I to o takvoj devojci. Kada je to čuo Čedomir, on je ustao, utrčao je u svoj špajz, nadam se da svi znate šta je špajz, i izašao je sa bocom šljivovice. I onu rađu je popio do pola. Tako se gadno napio da je onda sve priznao svojoj ženi. Rekao je: molim te, nemoj me pogrešno razumeti, ali ja sam počeo da se osjećam u svom mozgu kao tinejdžer. I njegova supruga Milosava je javno po selu govorila kako, eto, da nema ona svoju penziju, ne bi imali od čega da žive, jer on sve svoje pare potroši jurcajući za mlađanom Draganom. A ona ima svog momka Milana i kao vila Ravijojla sa obližnjeg Deli Jovana prolazi kroz selo i onako uživa da je posmatraju pohotne oči matorih pedofila. Ja ne mogu da shvatim sada i govor ove žene. Ja razumem da je ona u neku ruku bila ljubomorna, ali ona je trebala da zna za koga se udaje, jer Salaš je malo mesto, na kraju krajeva ona mu je bila ko zna koja u nizu žena i morala je da zna i priče da dok je Čeda bio vozač autobusa da nema šta nije startovao, sem ježa na putu. I prolazilo je vreme, Dragana se zabavljala sa Milanom, išla je školska godina, pao je i prvi sneg, došao je decembar 2014. godine i nekako čim počne da padaju ti prvi snegovi i da se osjeća zima, u ljudske duše polako se uvlači božićno i novogodišnje raspoloženje. I sve te devojčice koje su išle u ekonomsku školu i boravile u tom internatu, govorile su o svojim ljubavima, poveravale se jedna drugoj, pa je i Dragana tako razgovarala sa svojom cimerkom, pričala je o svom momku Milanu, govorila je kako jedva čeka da završi srednju školu i da se uda, da počne da radi kao bankarska službenica i da izrodi najmanje 3 dece. Naravno, cimerka ju je u tome podržavala. I baš tog 8. decembra njenoj cimerki je bio rođendan. I Dragana je, vraćajući se iz škole ka internatu, pozvala svog dečka Milana i rekla je da je danas dobila 2 petice
da je imala i neki pismeni sastav i da je bila najbolja u tome i da sada ide u internat, malo će da odmori, a onda ide u grad kako bi svojoj cimerki kupila poklon za rođendan. Oko 2 sata poslala je svom dečku poruku u kojoj je napisala jedino moje sa onim poljupcima i srcima. Zatim je rekla cimerki da će biti odsutna nekih sat vremena i da se vide kasnije. Dragana izlazi, kreće ulicom ka centru grada i gubi joj se svaki trag. Posle 2 sata dečko Milan je zove, ona je nedostupna. Rekao je, sigurno je isključila telefon da bi odspavala, zvaću je kasnije. U 18 časova zvoni njegov telefon. Zove ga Draganina cimerka i kaže, Milane, da li si imao kontakt sa Draganom, jer izašla je pre 4 sata, trebala je da se vrati ubrzo, ali nje nema. Milan je odmah predosetio da se Dragani desilo nešto ružno. Odmah je otišao kod njenih roditelja i rekao je, ja sam sada pokušao da pozovem Draganu, ali ne mogu nikako da je dobijem. Roditelji su rekli, pa dobro, ali šta je tu strašno? Strašno je to što je uznemirena i njena cimerka, jer je trebala da se vrati u dom, gde su u sklopu doma trebale da imaju i neku nastavu od 17 časova, ali ona se nije pojavila i mogu slobodno reći da je tamo u internatu prava panika. Šta se zapravo Dragani desilo? Jer nikada ona nije otišla, a da se ne zna gde je. I roditelji su odmah rekli, dobro, idemo odmah za Zaječar da njen nestanak prijavimo policiji. Policija ima savremenu tehnologiju i sigurno će locirati gde je. Brinemo se da slučajno je nije neko možda pregazio, počeli su sada praznici, dolaze puno gastarbajtera iz inostranstva, ima puno mladih ljudi po kafanama, piju, neki bahato i voze, ne daj Bože, možda ju je neko udario kolima. Idemo do policije, oni će tačno znati da li je povređena u bolnici ili je nešto drugo u pitanju. Milan Mitić, Draganin momak, Dragiša Ćirić, njen očuh i majka Ljiljana Ćirić odlaze za Zaječar i negde pred 19 časova, tačnije 10 minuta do 19, oni su bili u dežurnoj službi policijske uprave Zaječar i prijavljuju nestanak Dragane Ćirić. Naravno, policija je odmah pozvala i njenu cimerku, obavila je informativni razgovor sa njom i kada su čuli da je devojka izašla u 2 sata i da je krenula centrom grada, oni su proverili sve sigurnosne kamere koje su u gradu. Od onih koje su postavljene za nadzor trga, pa do onih koje se nalaze na vitalnim i važnim objektima. I tačno u centru grada kamere koje su postavljene na pošti i na robnoj kući Beograd zapazile su i snimile Čedomira Đurića i Draganu Ćirić kako ulaze u njegov beli Renault 19 sa negotinskim tablicama. Snimak sa tih sigurnosnih kamera gledao je i Dragiša Ćirić i rekao je, da, ovo je Čedomir Đurić, a ovo je moja poćerka Dragana. I naravno, to je sve znao i Milan, on je odmah alarmirao svoje drugove, javio im je da je Čedomir odvezao negde Draganu i oni su krenuli u poteru za belim Renaultom 19. Zapravo za Čedinim autom. Vidjeli su oni kako je on otišao i ka jednoj šumi i u pravcu jezera, kako se zapravo vraća iz tog pravca ka selu. Oni su otišli da provere gde je on to bio, zato što se vratio sam. Nikog nije bilo u automobilu sem njega. I onda su pogledali dokle je on išao autom, jer već je padao znači sneg, tragovi su se jasno videli. Otišli su u Mirinu šumu i tamo su na jednom mestu pronašli rezervni točak od automobila. Pored točka pronašli su i jednu kesu koja je pripadala Dragani, jer je Milan odmah poznao taj ceger koji je Dragana nosila.
A jedan momak je primetio da je neko vukao neki džak do jezera i naravno ostao je jasni trag. Sve su oni to prijavili policiji i policija je krenula u detaljnu istragu. I šta se zapravo desilo? 2 dana kasnije, 10. decembra, u ranim jutarnjim časovima, pripadnici policijske uprave Zaječar hapse Čedomira Đurića pod optužbom za ubistvo i nestanak Dragane Ćirić. Odmah su istog sproveli u policijsku upravu u Zaječaru da bi ga operativno obradili, a odmah su na veštačenje odvezli i njegov automobil. Policija je analizom i pregledom njegovog automobila pronašla jedan crni pramen kose koji se nalazio pored mesta suvozača na podu. Odmah su pretpostavljali da se radi o Draganinoj kosi. Isti je znači stavljen u vakum kesu i poslat na DNK analizu. A Čedomira su uradili, kako bih ja to rekao na foru, rekli su mi smo sada odradili DNK analizu, imamo sigurne dokaze da je Dragana bila sa tobom u automobilu, našli smo i njenu kosu sa tragovima krvi, lepo nam sve ispričaj šta se desilo. I posle dužeg nećkanja on je rekao ja sam Draganu poslao u raj. Jeste, ubio sam je. Na pitanje inspektora i gde si bacio telo, on je rekao u jezeru pored sela. Tačno je opisao mesto, to je takozvano Glogovičko jezero. Policija je otišla tamo na lice mesta i pronašla je telo nesrećne Dragane Ćirić. A za to vreme druga ekipa inspektora je uzimala detaljnu izjavu i opis kako je Čeda izvršio ovaj zločin i šta je zapravo pravi motiv. Čeda je rekao da je on patološki zaljubljen u Draganu, da je tog dana pozvao Draganu da uđe u njegov auto, što je ona i uradila, i da mu je tom prilikom rekla da hoće da prekine svaki kontakt sa njim. Sad ja baš nešto i ne verujem da je to baš tako i bilo. Pretpostavljam da je Čeda najverovatnije primenio neko lukavstvo kako bi Draganu namamio u svoj auto. Sigurno je rekao, hoćeš li da mi praviš društvo da odem do bolnice jer je moja žena imala recimo infarkt, idemo da je obiđemo, i Dragana je verujući svom komšiji da se to zaista desilo i ušla u automobil kako bi obišli njegovu suprugu. Naravno, umesto da skrene u pravcu bolnice kod Zaječara, on je okrenuo levo i otišao je u pravcu Negotina, magistralnim putem koji vodi ka Salašu. Usput su se sigurno posvađali, kako je i sam Čeda rekao, gde mu je ona u jednom trenutku razbila telefon, nazvala ga je ludakom. Onda je ona tu insistirala da on stane ili će početi da vrišti, na što je on reagovao tako što je stvarno stao pored puta, uhvatio je za vrat i zadavio je. Zatim je nastavio put ka selu, skrenuo je u pravcu jezera, odvezao je do lokacije gde je kasnije i pronađena. Tu je uzeo bocu sone kiseline i ceo litar kiseline je on sipao ovom nesrećnom detetu u usta, a jedan deo je polio i po njenom licu. Da bi mrtvu i unakaženu devojku stavio u vreću za spavanje, istu je zavezao nekim kanapom dole kod nogu i odvukao do jezera da bi je i ubacio u isto, gde je kasnije i pronađena. Sam Čeda kaže da je on planirao da u njena usta sipa samo pola litre kiseline, pazite, samo pola litra, a jedan gutlj je dovoljan da razori celo telo čoveka i izazove sigurnu smrt i trovanje. A drugu polovinu je hteo da popije on, ali pošto mu je ona rekla da je ludak, onda se predomislio i sipao je sada već mrtvoj Dragani ceo litar u njena usta. Možete da zamislite monstruoznost ovog čoveka. Takođe je policiji i izjavio
da je sve to uradio iz razloga i sa idejom da ako neće biti moja, onda neće biti ničija. Obdukcijom je utvrđeno da pramen kose koji je pronađen u njegovom automobilu zaista pripada Dragani Ćirić. Također je utvrđeno da ova devojka nije imala nos, što su u početku pomislili da je mučenjem i batinanjem ove nesrećne devojke sigurno nekim predmetom odsekao njen nos, ali kasnije kada su pronašli u blizini i flašu sa kiselinom i sa otiscima prstiju Čedomira Đurića, shvatili su da je zapravo nos istopljen od snage i dejstva kiseline. Možete da zamislite šta je sa njenim unutrašnjim organima bilo u tom trenutku i na šta su oni ličili. To je sigurno bila jedna kaša. Obdukcijom njenog tela također je utvrđeno da Dragana Ćirić nije bila silovana niti seksualno zlostavljana. Međutim, od toga slabe vajde. Ova devojka je ubijena na najmonstruozniji način. Monstruoznost je jedina prava reč za zločin koji je izvršio Čedomir Đurić. Posle obdukcije devojka je predata porodici i ona je sahranjena u prisustvu celog sela. Došli su svi iz njene ekonomske škole, kao i prijatelji iz doma gde je boravila. Sahrana je bila potresna, njeno telo, odnosno njen kovčeg, vozio je njen momak Milan sa svojim traktorom. Kovčeg je bio prepun cveća, svuda su se čuli jecaji, bol i plač i ljudi su bili u neverici. Šta se to zapravo desilo u njihovom selu? I zar je tako nešto moguće? Međutim, eto, moguće je. Ono što smo mislili da se samo dešava u nekim horor filmovima, dešava nam se i u stvarnom životu. Posle sahrane, po selu su počeli da se raspredaju raznorazni tračevi o ovoj devojci. Te da je navodno bila možda i u emotivnoj vezi sa Čedomirom Đurićem, međutim ona sigurno nije bila u nikakvoj vezi sa ovim čovekom. A zašto? Zato što devojke u srednjoj školi, pogotovo kada žive u tim internatima i kada imaju svoje cimerke, one nemaju nikakvih tajni od njih. I njena cimerka bi znala da je ona u vezi sa nekim starijim čovekom. A ovdje nije bio u pitanju malo stariji čovek, nego bogami 50 godina stariji čovek. Zapravo starac. I to prosto je nemoguće da je ona imala bilo kakvu emotivnu vezu sa ovim čovekom. Na kraju krajeva i on je u izjavi koju je dao policiji rekao da on sa Draganom nikada nije imao nikakav seksualni odnos, da se oni čak nisu ni poljubili, ali da je bio patološki zaljubljen u nju. Zapravo, on je u svom mozgu i u tim svojim bolesnim snovima bio u vezi sa ovom devojkom. On je živeo neki maltene paralelni svet u kome je on po njegovoj priči ovu devojku vozio na ko zna koja sve poznata turistička mesta, a to je nemoguće, a da nisu znali njeni roditelji. Jer ako su se isti uspaničili zašto nema njihove ćerke samo 4 sata, kako možemo da opravdamo to? Ćerka nam je sa nekim otišla i nema je 2 ili 3 nedelje ili samo 4 dana. To je nemoguće. A ovaj čovek tvrdi kako je on sa njom bio samo iz razloga da bi je usrećio tako što će joj pronaći pravog momka. Spominjao je kako je ona imala dečka, ni manje ni više nego jednog lekara iz mesta Minićevo koji radi kao profesor medicine u Nišu. Ja sada ne znam da li uopšte taj čovek i postoji, ali on kaže da je sa Draganom bio njegov gost na proputovanju do Stare planine. Ja sada ne razumem i tog mladića. Kao dolazi moja devojka sa nekim likom
iz njenog sela, bili su moji gosti i sada idu 100 km tamo u nekoj planini da bi se vozili za Novu godinu gondolom i da uživaju u snegu. A tada ta ista Dragana je maloletna, nema ni 18 godina. Posle ovog strašnog događaja, svi su se setili Čedomira i njegovog gostovanja na jednoj zaječarskoj televiziji gde je pričao o rano procvetalim jorgovanima. Evo imamo fenomen Miholjskog leta, ovo vreme, da jorgovan pre 3 dana sam video jedan cvet se rasvetao i mislio sam da to nešto možda onako van serijsko, što kažemo. Međutim, od jutra sam primetio da na ostalim granama ima pupuljci, znači da je klima mu odgovara i da je nešto fenomen, što kaže narod, možda je Bog zaboravio kalendar. Ne, do sad se to nije dešavalo uopšte. Bilo je na bočkama, na jabukama, na trešnjama, tako, ali jorgovan u ovo vreme, 17. oktobra, nemoguće da ga ima gde. Evo, videli ste, ubrali smo ga, pomirišite. Važno što je on miris, znači nema razlike nikako između aprila meseca i 17. izvolite, i aprila i 17. oktobra. Šta god da je Čedomir pričao u ovoj emisiji, u ovom kraju istočne Srbije, pošto sam i ja iz tog kraja, postoji verovanje da kada jorgovani procvetaju, kada im vreme nije, to znači da će u kući gde je procvetao glava porodice nesrećno završiti. Ili neko ko je najvoljeniji. Ja sada ne znam da li je i u kući porodice Ćirića procvetao jorgovan, ali sa sigurnošću znam da je Dragana bila najvoljenija u njenoj porodici i koliko god da je ovo cveće lepo, ovoj porodici je eto donelo nesreću. Umesto da se mlada devojka sprema za maturu i za venčanje, poslata je na onaj svet i to na najmonstruozniji način. I posle svih ovih izjava i priča koje je rekao Čedomir, počelo je i suđenje u ovom gradu Čedomiru Đuriću za ubistvo Dragane Ćirić. I on je i u prvostepenoj i u drugostepenoj presudi osuđen na 40 godina zatvora i sada se nalazi u KPZ Padinska skela. Međutim, ovaj čovek ne miruje. On i dalje pušta svojoj mašti na volju i uznemirava porodicu nesrećne devojke. On im sada piše pisma opravdanja zašto je on ubio njihovu ćerku, da ju je on voleo najviše na svetu i da će jednog dana on nju oživeti. Dragiša i Ljiljana nemaju mira od ludog Čedomira ni dok je na izdržavanju kazne. Ja ću vam sada pročitati kako ovaj suludi Čeda želi da oživi mrtvu Draganu Ćirić. Pismo je napisano 24.9.2018. godine, ponedeljak. Gospođo Ćirić, ovo pišem jer mi neko naredio, a to je moja suza iz oka, moja Dragana. Da, često je u mojim snovima. Priča, smeje se i sa sinom bere jabuke. On oko 5 godina. Lepota od deteta. Hoće kola, ona na kojima se obučila, da vozi. Kažem joj gde sam, ona plače. Srce me boli kad joj vidim suze. Ne voli vas. Sa mnom je videla Staru planinu i Golubački grad i Srebrno jezero. Otrovala se zbog majke. Duga je to priča. Preneo sam njene reči. Dobijate pare, a ja ću dokazati da je nisam ubio. Za godinu, dve. A šta će biti kada treba da vratite pare i to sa kamatom? Da li vam mozak radi? Ja ću mom detetu podići znamenitost što ga nema u salašu. Ja ću oživeti moju Draganu. Snimit ću film o njenom tragičnom događaju. Snimanje finansira Boban reditelj.
Sada, ja se stvarno pitam ko je Boban reditelj i pitam se u kakvom bloku robija ovaj suludi Čedomir. Možda se njemu priviđa tamo ko zna koji reditelj, jer on mašta da sa Bobanom rediteljem osvoji i Kanski festival. Sada, ako zaista postoji Boban reditelj, ja bi voleo da nam se javi, ako gleda ovu emisiju, da bude gost mog podcasta i da nam ispriča kakav je scenario napisao o stradanju Dragane Ćirić. Ali idemo dalje. Milana nije volela, pijanica. Govorila mi da neće rađati decu sa pijancima. Vi ste krivi, majka najviše. Imala je dečka iz okoline Minićeva, selo, pored Knjaževca. Ali na filmu će biti o toj ljubavi. On je sada doktor, znam ga, a i zna ga drugarica njena. I nju znam, oživeću moju Draganu, ona hoće, a ja takođe hoću. Ona mi daje snagu da do slobode izdržim. Na slobodu će Čedomir Đurić izaći, kako se nada, sa 106 godina i 107. rođendan će čekati kao slobodni građanin Republike Srbije. Optimizam za medalju. Ljuta je na vas. Ona je motor onesposobila. To najverovatnije misli na onaj događaj kada je on onesposobio i pokvario motor njenog dečka Milana. Ona je motor onesposobila samo da ne dolazi više. Dečko doktor, mislim da je i da se zove Milivoj. Ma bili smo kod njega kući kad smo išli na babinom zubu na Staroj planini. Ogrešili ste dušu, mrtva se okreće u grobu, sve iz vaše gluposti. No, to je vaše, ona je moja i ostaće moja. Mrzite Micu, ona pati za njom. Ko pati, taj i gubi kilažu. Toliko izvinite na pisanju, morao sam posle 3 godine da ispunim njenu želju. Ona je u mom srcu, nikad neće umreti. Plakaće omladina kada je budu videli na filmskom platnu i na televiziji. Radim na tome. Ima ovde i reditelja i režisera. Hoće da je ožive. Hoće nagradu u Kanu da osvoje. U filmu oživeće i vas. Ugasili ste jednu ljubav, jedan život. Znaj da je bio na sahrani. Hteli ste zeta da bude kraj vas, a niste hteli zeta lekara i da sa njim živi u Nišu. Znam o njenom životu. Kao roditelj tajne njene. Odnela ih je u grob. Ja ću njene tajne odneti isto u grob. Šta ja znam, sve je istina. Imam i dokaze. Ja ne lažem. Biće ona živa, tako kaže čovek, samo ti Čale, kako me zovu, budi živ i zdrav. Samo do 107. godine, a za dalje se ne brini, film snimamo. To mi najviše govori reditelj i oživeće je Boban, od rođenja pa do tragedije. Moramo da gledamo i ponovo da plačemo film, jer biće bez sahrane njene, za sada. Nadam se da ste me razumeli šta sam čitao, jer meni je zaista bilo teško da pročitam ovaj njegov rukopis. Ovde nema ni tačke, ni zareza, ni velikog slova, ali ima puno sulude mašte i gluposti. Ja se prosto pitam da li uopšte postoji neko, sem njega i Draganinih roditelja, iz ovog pisma, a da je zaista materijalizovana ličnost. Ili su to samo neki likovi iz njegove bolesne mašte. Dragiša Ćirić je tražio od policije da podnesu prijavu protiv Čedomira Đurića i kako su mu oni rekli navodno da u ovom pismu nema elemenata pretnje i da oni ne mogu po službenoj dužnosti ništa preduzeti, ali da on može tražiti od pošte da ne dobija više pismo niti bilo kakvu pošiljku iz KPZ-a Padinska skela, što je on poštaru i napisao kao zahtev.
Da li dobija još uvek ova pisma ili ne, ja to ne znam. Ja bih ovom prilikom zamolio izvesnog reditelja Bobana, pošto je sigurno u kontaktu sa Čedomirom, pošto navodno ako postoji treba da snimi film o njegovoj životnoj tragediji, da zamoli Čedomira da ako nema sa kim da se dopisuje, evo neka piše meni. Ja ću se evo dopisivati s njim i neka mi ispriča kompletnu tajnu koju ima na svojoj duši i ja ću mu napisati svoje mišljenje. Spreman sam i na tako nešto. Samo nemoj više da uznemirava ove nesrećne ljude u Salašu, jer dovoljno ih je unesrećio. A evo šta je on zapravo rekao. Malo nas to popustilo, sad ponovo kao kad sipaš so na ranu, ponovo se to budi, ponovo to, smatrao sam da je u zatvoru, da je to na sigurnom mestu, da ću da bar malo odmorim mozak, da ću malo da se dovedem stanju svom, da se malo stabilizujem, međutim, i dalje sam, sad sam još pod gorim pritiskom. Katastrofa, šta da kažem. Koliko puta i danju i noću kuka. A šta mi vredi? Sada imam još neko dete ili još nešto, pa da. Ali ovo je... Dragi prijatelji, ovaj slučaj ne sme da bude zaboravljen, jer može da bude pouka mnogim mladim devojkama. Da obrate pažnju na kakav način komuniciraju posebno sa starijim ljudima, jer neko i neki najbezazleniji osmeh koje vaše mlado prelepo lice uputi nekome može shvatiti pogrešno. Zato budite na oprezu. Nemate potrebe da budete ni previše ljubazne prema nekom ako znate da je bilo šta loše uradio nekom od članova vaše familije. Bez obzira da li živi u istom selu ili u neposrednom komšiluku. Jer, kao što smo i videli kroz čitav ovaj serijal, ubistva, i to ona najsurovija, obično dolaze od najbližih. Naravno, svoje mišljenje o ovom slučaju napišite mi u vašim komentarima. Također, obavezno stavite like, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.